Dobar dan, evo ponovo smo u studiju, gledate emisiju Uz jutarnju kafu s kurirom. Sada idemo nešto potpuno drugo, idemo malo o stilovima života, zdravim stilovima života. Moja gošća je Milica Zorić, joga instruktor. Dobrodošla Milica. Hvala. Pa ajde, kako je vežbati jogu sada na ovih 30 i nešto stepeni, skoro 40 stepeni? Svaka fizička aktivnost je, boga mi, teška i ne znam koliko se preporučuje. A šta je sa jogom? Joga se poprilično razlikuje kada posmatramo fizičke aktivnosti, zato što joga preporučuje princip vežbanja samo u granicama prijatnosti. Tako da naši instruktori, instruktori Joga Saveza Srbije i dalje vode časove, jer joga nije nešto što napreže telo, tako da mi ne pravimo pauzu ni preko leta, znači bez obzira što su godišnji odmori, joga je zadovoljstvo, joga je harmonizacija, joga je uspostavljanje, da kažem, unutrašnjeg mira i zato našim polaznicima prije i oni insistiraju da se časovi, da kažem, ne prekidaju, da se nastave u kontinuitetu, a kada primenimo to i na ove uslove, visoke su temperature, znamo da svaka fizička aktivnost doprinosi negde još većem osjećaju neprijatnosti, da kažem, telesne, joga opet u granicama prijatnosti, vežbanje prateći svoje telo omogućava da mi, bez obzira što smo fizički aktivni, jer to je nenasilna fizička aktivnost, mi vežbamo i na kraju časa postižemo isti efekat kao kada vežbamo u nekim drugim vremenskim uslovima. A za koga preporučujete vi, recimo, ko bi trebalo da vežba jogu? Kome preporučujete? Joga je univerzalna, da kažem, vanvremenska disciplina samorazvoja koja se prepoznaje kao životna filozofija u današnje vreme i kao zdrav životni stil. Zašto je to tako? Prosto kada posmatramo korene nastanka joge, ona postoji već više od 4.500 godina i ona je jedini živi filozofski sistem koji ima, da kažem, praktičnu primjenu u našem životu. Tako da joga ne poznaje ograničenja ko može da vežba i kako može da vežba. Ono što je preporuka, to je da ljudi koji imaju ozbiljne zdravstvene probleme sa dijagnozom uvek, pre svega, konsultuju svog doktora koji vodi tu dijagnozu i da lekar preporuči koliko i u kojim granicama može da se vežba. Za osobe koje su zdrave, nema ograničenja. Mogu da vežbaju i deca, sportisti, domaćice, intelektualci, muzičari, umetnici, ljudi u poznim godinama, jer, kažem, svako od joge uzima i dobija onoliko koliko želi. Možemo posmatrati kao, da kažem, nenapornu fizičku aktivnost koja omogućava harmonizaciju svih telesnih funkcija. Pre svega, joga je prevencija za našeg zdravlja, znači da sačuvamo naše zdravlje i zato je dobro prosto negde... A kada kažete, izvinjavam se, kada kažete harmonizacija svih telesnih funkcija, na koji način se to postiže, na koji način to joga postiže i šta jogu izdvaja, šta nju razlikuje od nekih ostalih sportskih disciplina? Pa, razliku je pre svega zato što kada kažemo fizička aktivnost, mi najčešće znamo da svaka fizička aktivnost negde mi ulažemo neki fizički napor, znači prelazimo neke svoje granice i obično smo nakon nekog treninga umorni. Joga, naprotiv, kroz sve svoje metode, a to su izvođenje fizičkih položaja, odnosno joga asana, uz pravilno disanje i koncentraciju, omogućava da mi na kraju časa, iako smo na čas došli umorni, iscrpljeni, na kraju časa, nakon duboke relaksacije i obnavljanja telesnog, mi se osjećamo da je sav stres i sav umor otišao i često naši polaznici posle časa odu kući da nešto rade. Da, ali ima nekih različitih škola joge, da kažemo. I sada početnik koji bi ušao u sve to, možda bi se našao izbunjen. Ne znam, te rađa joga, hata joga, u čemu se one razlikuju? Pa ja bih, eto, samo da kažem o nekim zakonskim okvirima u našoj zemlji.
Joga Savez Srbije je nadležni nacionalni savez za oblast joge i prepoznat je od Ministarstva za sport i omladinu kao institucija prosto koja, da kažem, ima tu nadležnost, znači dodeljena je ta nadležnost u tom smislu. Naši programi su bazirani na akademskom principu, akreditovani su u nadležnim ministarstvima. Ne bih prosto mogla da govorim o različitim sadržajima koji postoje, ali mogu da kažem da mi kao redovna članica Sportskog saveza Srbije, Evropske joga federacije i Međunarodne joga federacije imamo prosto, da kažem, vrlo jasno postavljene okvire u kojima se odvijaju joga časovi i kako se prosto radi. Tako da, znači, ministarstvo propisuje zakonski okvir da jogom može da se bavi, odnosno da časove jogi može da vodi sertifikovani instruktor joge sa dozvolom za rad. Koji A šta je ovo sada gledamo? Evo, gledamo sa jednog međunarodnog joga kampa koji je održan na Kopaoniku pre par godina. Znači, naši kampovi se odvijaju svake godine, dva puta godišnje, jednom na planini, jednom na moru i u tim kampovima učestvuje veliki broj jogina iz naše zemlje i iz čitave Evrope, gde se uz jedan intenzivan rad u prirodi, da kažem, malo izdvojeni od, da kažem, nekih sadržaja, ne moramo da gledamo televiziju tih 7 dana, znači dozvoljeno je, ali ne moramo. Tako da većina naših polaznika tih kurseva, odnosno seminara, su usmereni tada na sebe, na svoj lični rad, na harmonizaciju unutrašnjih doživljaja, na prepoznavanje unutrašnjih mira i kroz jedan program koji se odvija svakodnevno, gde mi praktikujemo jogu praktično od ujutru do uveče. Prvi naš čas počinje u prirodi u 7 ujutru, završava se program u 10:30, dubokim opuštanjem i dubokom relaksacijom. Tako da za one koji zaista žele da prosto negde okuse duh joge i da se vrate sebi, to je možda, eto, preporuka, odnosno jedna lepa mogućnost da čovek zaista potpuno, ne samo da ima odmor, nego da u tom odmoru učestvuje potpuno aktivno, fizički, a da dođe sa odmora potpuno regenerisan, promenjen, osnažen, bez koliko stresa. Koliko traje taj kamp? Kampovi traju obično 7 dana, odnosno to je praksa, znači 7 dana, gde kažem svakoga dana mi imamo program koji se odvija od 7 ujutru, 2 časa joge u toku dana i još mnogo drugih fizičkih aktivnosti. Koliko ja mogu da vidim, ovako laički, čini mi se da su ovo neki napredniji vežbači joge. Je li imate odvojene možda grupe tamo, je li mogu početnici? Evo sad ću vam reći, znači na te kampove se prijavljuju pre svega instruktori joge koji žele da se i dalje usavršavaju, jer kada zakoračite na put instruktorskog rada sa ljudima, to je proces koji traje celog života. Znači, joga je usavršavanje celog života i to je upoznavanje sebe pre svega i upoznavanje nekih dubljih znanja koja su možda, eto, da kažem, negde u svakodnevnom životu skrivena. Tako da pre svega na te seminare dolaze joga instruktori. Pre svega prvenstvo uvek imaju studenti Međunarodne joga akademije i instruktori Joga Saveza Srbije. Zatim naši polaznici. Nastavit ćemo samo da vidimo, imamo uključenje neko, pa da nas ne čekaju gledaoci. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Halo, dobar dan, poštovanje, Tupo je ovdje, čekao bi vas ceo dan. Zaista pozdravljam tebe i tvoju gošću. Hvala, Tupko. Divan je program, šta da ti kažem, samo je malo dosadan, ali dobro, prevazići ćemo i to. Prvo da čestitam Milošu Stojkoviću dobijanje sina, hiljadi li se takvi, tek kad oni postanu pravi ljudi za jedno 20-30 godina i nama će biti bolje. Šta da ti kažem, prijatelju, dovodiš prave goste, uživam u tim eks-ministrima, kad oni isto dođu sad uskoro kad se vrate na vlast, opet će nam biti bolje, ali to je sve nevezano normalno.
sa tvojom gošćom ne bih htio sada da je ovo... A je li možeš, šta ti misliš o jogi? Jesi video sad ove snimke, jel bi mogao nešto od toga da uradiš? Jesi vežbao možda nekad jogu? Kako da nisam, pa evo upravo sam zbog toga se javio da preporučim tvojim gledalcima. Ne znam da li si gledao nekada reklamu, sigurno si zapamtio, da deluje, izgleda šašavo, ali deluje. Jesi sećaš ti te? E, to je to isto. Ja evo već godinama, znači svaki dan dubim na glavi recimo po jedno dva minuta i mogu ti reći da sam primetio, počela je da mi raste i kosa, krv mi se sliva u mozak, postao sam puno pametniji, a normalno dok dođe do mozga on mi napuni krvlju i neke druge organe. I prijatelju, pravo ti kažem, eto, to bi bila recimo moja preporuka, svaki dan recimo i ovi ljudi što se javljaju, što te gledaju, da dube na glavi po jedno dva, tri minuta. To je osnovna, znači, jedna vežba, to zove se sveća. Znači, u jogi, i tako, znači, ko ne poludi, pričat će kakvi su ti efekti. Tako da, eto, ja baš... Hvala, hvala na toj sugestiji, evo popričat ćemo i sa gošćom oko toga. Da li joga može da pomogne recimo u sudaru sa, na ulici recimo sa nekim batinašima i tako dalje, a i ovim putem pozdravljam štrajkače u Kragujevcu i samo im poručujem da izdrže do pobede. Hvala na javljanju. Hvala što nas gledate. Evo imamo, dakle, i gledaoci neki vežbaju jogu. U čemu joga može da pomogne i u, kao je li, svaka fizička aktivnost u poboljšanju zdravstvenog stanja, ali gde se preporučuje joga, kod kojih recimo nekih zdravstvenih problema? Pa sad ću vam reći, ono što je suštinski, znači to smo malo prije rekli, joga pre svega može biti prevencija zdravlja. Ona jeste nastala kao, da kažem, jedan filozofski sistem koji omogućava razvoj svesnosti pojedinca i razvoj ka, da kažem, nekim višim dimenzijama znanja. Nakon dugovekovnog, da kažem, praktikovanja, prepoznato je da joga ima i niz drugih dobrobiti koji omogućavaju, da kažem, negde i terapeutsko dejstvo. Tako da mi danas u našoj zemlji, ja bih se držala isključivo zakonskih okvira, jer lepo je što vaš polaznik, odnosno slušalac, gledalac vežba, ali da se držimo zakonskih okvira i stručnog rada, kako treba raditi, jer prosto nestručno vođenje i samostalni nestručan rad mogu dovesti do, kažem, nekih neželjenih posledica. Tako da u zakonskim okvirima Zakon o zdravstvenoj zaštiti jogu prepoznaje kao pomoćno terapeutsko sredstvo, odnosno oblik tradicionalne medicine, pre svega u fizioterapiji, a zatim i u nekim lakšim oblicima lečenja depresije, hipertenzije i još nekih bolesti. Znači, zakon to jasno definiše da joga nije terapija. Ne treba tako da je posmatramo. Ona je najdelotvornija kada je preventivna. Aha. Jer mi na taj način čuvamo, dakle, svoje zdravlje. Dakle, pre nego što imamo neki problem, jeste, treba da vežbamo, je li, jogu? Jeste. Ne treba. Znači, svako treba da izabere da li to želi, prosto da sačuva svoje zdravlje. Pa evo, postoji jedan primer, jedna instruktorka jogi, najstarija na svetu, ona ima nekih 93-94 godine. Nije slučajno što su jogini dugovečni. Postoje tu, da kažem, neke male tajne kada mi, da kažem, uz pravilno disanje čuvamo svoj organizam, uz izvođenje joga položaja čuvamo vitalnost i telesne funkcije i to nam omogućava da intelektualno možemo da odgovorimo na sve izazove, pa čak i u poznijim godinama. A da li joga preporučuje i određenu vrstu ishrane, recimo? Joga preporučuje umerenost u svemu. Postoje, da kažem, negde... Recimo konkretno, da li ste vi vegetarijanac? Ja jesam, ali to ne znači da svi moraju da budu. Da li ima instruktora joge koji nisu vegetarijanci? Sigurno da ima. Šta hoću da kažem? Znači, vi dolazite u taj doživljaj da vam meso nije potrebno onda kada se vaše energije, vaš emocionalni status profini. U smislu da vama više nije potrebno da jedete meso koje donosi, da kažem, fizičku snagu, prosto izvesnu dozu agresivnosti. Tako da treba biti strpljiv prema sebi, jer joga ne preporučuje isključivanje.
otuđivanje od sadržaja koji postoje. Ne isključuje, da kažem, negde rigidnost, odnosno disciplinu, da, ali ne fakirizam i asketizam. Joga nije to. Znači, prepoznavanje discipline, to je jedan pojam koji je onako dosta, da kažem, širok, ali često mi disciplinu doživljavamo kao strogoću da se nešto mora. Disciplina podrazumeva da mi prihvatamo, da nešto želimo da uradimo za sebe, da to ne moramo, ali osjećamo da bi to bilo dobro za nas. Tako da, eto, ja bih prosto vezano i za kažem, za ovu prethodnu priču vašeg gledaoca, pozvala sve građane Srbije da dođu na jedan čas joge za one koji nisu upoznati sa jogom. Mi organizujemo već 9 godina za redom besplatne časove joge u Beogradu i još 42 grada Srbije. Tako da svake nedelje u 18 časova u Yoga parku na Adi Ciganliji svako može da dođe, da ponese prostirku za vežbanje ili pešaker za plažu i da odvežba jedan čas joge. I nakon toga, nakon tog ličnog doživlja, jednog iskustva joga časa, prosto to je onda nešto što svaki čovjek zna da li mu prija ili mu ne prija. Da. Da čujemo koga sada imamo na vezi. Dan. Dobar dan. Zanima me šta vaš stručnjak za veru misli o jogi. Gledala sam na televiziji Hram, jednu emisiju gde je ova naša poznata spisateljica Habjanović i ovaj sveštenici neki su pričali sve najlošije o jogi. Tako da me zanima šta vaš stručnjak, koji vi znate na koga mislim, da, stručnjak za veru, i slušala sam njega često ga slušam u tim emisijama, i sad tako kad čovjek gleda jednu priču s jedne, drugu s druge strane, stvarno ništa nam nije jasno. Pa ne, ali treba, gospođo, ponuditi i jednu i drugu stranu, jednu i drugu priču. A znam na koga mislite, kolega Miloš će verovatno doći ovde jednom pa će onda objasni šta on misli o tom. Pa ja sam slušala neke tako njegove neka njegove stavove koji tako baš su dosta rigorozni. A evo sad ćemo da, pošto ste pokrenuli to pitanje i hvala vam na tome. Pa zanima me, on je zanimljiv stvarno i lepo je slušati ga, ali slušala sam i ovu emisiju kad je naš vladika Porfirij ili kako zvanje ima, i gospođa Habjanović, baš su onako protiv joge i prije. Evo sad ćemo da čujemo, sad ćemo eto na tu temu malo sa našom gošćom da porazgovaramo. Ja se ne opredeljam, nisam ništa rekao, ali samo me zanimaju ti stavovi. Shvatili smo, hvala vam, hvala što nas gledate, hvala što ste se javili. Evo imamo dakle i pitanja, to povezanost, joga, religija. Dakle, neki crkveni velikodostojnici Srpske pravoslavne crkve, kao što je rekla gledateljka, imaju jako izraženo negativan stav prema jogi. Ja moram da se zahvalim gledateljki, jako lepo pitanje, i ono što je važno da kažemo vezano za to. Ja ne mogu da kažem šta u našoj zemlji postoji i šta sve ljudi nazivaju jogom. Nisam upućena u sve detalje, za to je nadležna, da kažem, stručni nadzor, odnosno sportska inspekcija. Joga u našoj zemlji, kao što sam rekla, definisana je kroz dva zakonska okvira, znači Zakon o sportu i Zakon o zdravstvenoj zaštiti. Šta još, da kažem, ljudi koji nemaju, nisu odškolovani, nemaju dokumentovano, da kažem, dozvole za rad, nemaju iza sebe sertifikate da su prošli školovanje, ja ne bih ulazila u to. Znači, to negde ostaje nadležnim organima da se time bave. Joga nije religija. Joga nema veze sa time, i ako se vratimo na izvor, joga je, kao što sam rekla, zdrav filozofski sistem koji omogućava svakom pojedincu da se razvija, da se usavršava i da u svom životu integriše, pre svega vi kada fizički vežbate, vi se osjećate bolje. Bolje spavate, imate više energije ujutru kad se probudite, zadovoljniji ste. Znači, niste umorni kada se ujutru probudite.
doživljaj i emocije koje se bude kroz taj osjećaj zadovoljstva, znači telesnog zadovoljstva pre svega, omogućava da se to prenosi i na naše okruženje. U porodici se razvijaju bolji odnosi, partnerski odnosi, na poslu, znači u intelektualnoj, emotivnoj, kreativnoj, u svim životnim sferama gde vi želite da poradite na boljem kvalitetu tog aspekta, vi jogu možete primeniti. Jer joga preporučuje negovanje, ono što mi zovemo, da kažem negde našim uobičajenim jezikom, zdravih moralnih vrednosti. Znači, to su vrednosti koje preporučuju da se mi bavimo samo sobom. Jer sve je u nama, znači sva lepota, svo znanje, sva mudrost i sva ljubav se nalaze u nama. To joga preporučuje. Treba da naučimo da budemo sebi oslonac u životu, u porodici kada se dete, da kažem, negde vaspitava, da, znači težnje. Da, nastavit ćemo samo evo da uključimo još nekog od gledalaca. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih postavio jedno pitanje vašoj gošći. Recite. Prvo da vam kažem, nisam upućen dovoljno da mogu da stručno komentarišem jogu, ali imam jedno iskustvo, pa sam teo da pitam gospođu, da li njihova organizacija ima neke veze sa Hare Krishnom? Moja rođakinja, porodica sa troje dece, u Zrenjaninu imali su kuću lepu, imali su plac, sve su to izgubili. I dalje idu u tu Hare Krishnu, ne može niko da ih odvoji od toga. A oni nešto slično rade, pa ja ovako naivno pitam, da li vaša organizacija ima neki kontakt i veze sa Hare Krishnom? Hvala lepo. Hvala što ste se javili. Ovo su zaista odlična pitanja, prosto, eto, možda da još dublje zađemo u tu priču o tome da li je joga religija ili nije. Opet se vraćam, Joga Savez Srbije je nadležni nacionalni granski savez, odnosno savez za oblast joga sporta, registrovan u Ministarstvu sporta. Hare Krishna, ja ne znam na koji način oni rade, da li su oni registrovani u našoj zemlji, to treba proveriti, možda u Ministarstvu vera. Znači, mi kada smo, da kažem, provodili sve naše aktivnosti, svi naši programi su akreditovani. U našoj zemlji se izdaje međunarodni naučni časopis Smisao, koji okuplja naučnike iz čitavog sveta koji se bave dobrobitima praktikovanja joge. Znači, to su stručnjaci čak i sa nekih univerziteta u Kaliforniji, u Kanadi, vrhunski, da kažem, naučnici koji se bave i proučavaju, da kažem, dobrobiti i kroz verifikaciju naučnih rezultata, prosto to se prezentuje u tom naučnom časopisu koji se izdaje jednom godišnje. Šta bih još dodala? Znači, taj naučni časopis je indeksiran u evropskoj bazi naučnih časopisa. A da li ima neke veze joga sa religijom? Ja bih morala da... Da li je joga religija? Ne, joga nije religija. Religija je, odnosno neki religijski sistemi su preuzimali neke elemente joge, integrisali, da kažem, u svoje sisteme i onda se negde, da kažem, izgubio pomalo taj izvor. Kada se vratimo na bazičnu literaturu koja postoji, izvorna štiva vezana za jogu, ne spominje se nigde ništa što ima veze sa religijom. Isključivo je vezano, da kažem, na svesnost pojedinca da se razvija u svom životu. Samo da se vratim, malo pre smo počeli, da kažem, da pričamo o zrelosti, o svesnosti pojedinca, o osloncu u sebi. Kada vaspitavamo dete u porodici, znači cilj nam je da dete vaspitamo da ono sazri, da bude samostalno i da se brine o sebi. Joga preporučuje, da kažem, takvu vrstu nege, da mi postanemo funkcionalni na svom životu, da budemo funkcionalni za sebe i za svoje okruženje. Ako ništa drugo, bar da budemo, da kažem, dobri za sebe, da sačuvamo pre svega svoje zdravlje i da u svojoj porodici obezbedimo,
dobru atmosferu, da svi naši ukućani, da kažem, budu zadovoljni i da mi budemo prenosioci tih lepih iskustava. Hvala vam, imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Dobar dan, sine. Htela sam da samo, kako bi mogla da dođem do Dare Bubamare da se zahvalim, poslala mi je njenu kasetu najnoviju. Ja stvarno ne znam, u studiju nije Dara Bubamara, već joga instruktor Milica Zorić. Jel imate možda neko pitanje za nju? Ne, samo htela sam da Dari Bubamari, sam htela telefon samo da se zahvalim, ništa drugo. Ništa, hvala vam na javljanju, ali stvarno ne mogu da vam pomognem. Šta, izvinite, nešto sam još htjela da pitam, ali možda nije vaše pitanje, pa ajde ću da prekinem. Dobro, hvala vam, gospođo. Prijatno. Dobro, možemo da nastavimo. Interesantno je ovo da objasnimo ljudima. Dakle, joga nema veze sa religijom. Da li neki ljudi, vernici, recimo, Srpske pravoslavne crkve dolaze da vežbaju jogu? Verovatno imate... Pa, to nek ostane, da kažem, da. U ličnom negde okviru. A zašto, evo, čuli smo sada i ovog gospodina i ne znam, pre toga ta konstatacija od ove jedne gledateljke koja je gledala, kaže, emisiju gde jedan vladika i ne znam ko govore jako negativno o jogi. Zašto postoji taj, da kažem, neki odijum možda prema jogi unutar Srpske pravoslavne crkve? Ja ne znam za to. Znači, nikada zvanično sinod pravoslavne crkve nije izdao bilo kakvo saopštenje vezano za to. Ono što mogu da kažem, to je, znači, opet se držimo zakonskih okvira, zakon o sportu, iza nas su... I dakle, da, evo imamo tu jednu šolju, Joga Savez Srbije je, evo ima tu i internet adresa, Joga Savez Srbije je prava adresa, jeli, za sve što vas interesuje o jogi. I ti programi koji su akreditovani preko Joga Saveza Srbije, to je ono što je dozvoljeno mi kod nas. Mi kroz niz manifestacija koje se najčešće odvijaju na otvorenim površinama, nama od maja do septembra meseca svake godine, ja sad nadam se da će se svih setiti. Znači, mi smo prepoznatljivi. Naši časovi se odvijaju u prirodi, svako može da dođe i da vidi šta je to joga. Može i da vežba. Na tim časovima ćete vi vidjeti da nema ničega od religije. Da, a rekli ste, dakle, to nije dostupno samo građanima Beograda, već u koliko gradova Srbije? U mnogim gradovima, znači u Vranju, u Šapcu. Besplatni časovi jogi. Jeste, znači samo mogu da se jave, mogu i da kažem broj telefona ili da se obrate preko našeg sajta za kontakt. Možda eto da kažete i broj telefona. Znači, slobodno mogu svi da se jave i ako žele u nekom gradu u Srbiji da vežbaju, da se jave i mi ćemo preslediti kontakt. Znači, kontakt telefon je 064-1244-336. Da, imamo još jedno uključenje. Dobar dan. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Evo, gledam prvi put vašu emisiju i vrlo mi je interesantno. I tema, da kažem, evo, joga o kojoj pričate. Ja sam Tanja i živim ovde zadnjih 30 godina. Praktično sam živjela u raznim delovima sveta, trenutno u Nemačkoj. Htela bih samo da dam glas u ime joge kao jednog izuzetno psihofizičkog... Jel imate iskustva tu? Jeste li vežbali jogu? Da, naravno da imam iskustva. Ja se bavim s jogom s vremena na vreme. Pošto imam neke zdravstvene probleme, pa ne mogu fizički da postignem sve. Inače, da sam mlađa, praktikovala bih tu jogu, verovatno, maltene svako jutro u kući, 15 minuta, ako bih imala za to mogućnost. Malo sam se uplašila kada sam čula gospodina koji priča o tim sektama i uopšte o celom stanju kakve u zemlje, nažalost, i nisam za bilo kakva velika promovisanja svega i svačega što je, kako ih kažem, izvezeno na našu teritoriju. Joga isto može da bude opasna i liči mi na sistem. Stigo je auto prvi put u Srbiju i sada ga treba preporučiti i deci, i matorima, i srednjoj dobi i svemu. To je ipak način jedne psihofizičke vežbe
i čovjek mora da ima i određen mentalni stav pri vežbanju joge. Ali sigurno u filozofskom smislu postižu se ekstra rezultati. Sigurna sam da je to idealan spoj i psihofizičkog delovanja koje utiče na zdravlje i može da utiče na poboljšanje zdravlja u organskom smislu, čak i je čovjek bolesan, ali to se mora stvarno sa jednim finim treningom, sa jednim... Mislim da je važan taj edukativni deo joge. Nije stvar stati i mahati rukama i stezati kičmu, imati crvene i plave podloge, tako da to malo delo onako... Ovdje kažem prosto, kao ajmo se sada svi u jogu. Inače, u svetu kakav je bio nekada ovdje pre 50 godina, ali 50, pre 30 godina, kada smo bili dostigli jedan nivo prilično dobrog, jakog školskog obrazovanja, tada smo bili spremni za jogu. Sada nismo masovno, ali mi je drago da vaš gošća ipak promoviše nešto što je zdravo. Ja sam inače klinički psiholog, tako da govorim iz te sfere. Joga se smatra malo, kako vam kažem, onako stvarno sofisticiranim načinom postizanja svesnosti o sebi, oslobađanja ličnosti, postizanja jedne izuzetno psihofizičke kondicije, nečega što nam je u današnje vreme izuzetno potrebno da bi se bavili bilo kakvim poslom i ostvarivali pozitivne rezultate. Tako da kažem, dižem dva prsta u ime joge. A na koji način se primenjuje i kako, u kojoj zemlji, o tome stvarno ne bih, to je već stvar. Imate možda neko pitanje za gošću? Imate možda neko pitanje za gošću? Ne, samo da vas pozdravim i nadam se da će da ćete uspjeti u situaciji kakva je trenutno ovdje, da napravite stvarno dobre kurseve joge. Ja mislim da imate takvu ideju i želim vam sve najbolje u radu i vašim ljudima koji budu dolaziti kod vas. Hvala što nas gledate. Evo, baš ovako, da kažem, opširno i fino objašnjenje o tome šta je joga i kako može da pomogne, kako deluje. Meni je ovako delovalo prilično ubedljivo, neko sa iskustvom, neko od vežbača kad prenese svoje iskustvo. Ali ja ne bih hvala da se ova emisija, da kažem, pretvori u sučeljavanje. Joga treba da ostane lični izbor svakog pojedinca i svako ko želi da se jogom bavi, prosto... To je njegov izbor. On želi nešto da uredi za svoj život, ali ne znači da je nešto drugo pogrešno ili da je joga pogrešna. Negde razumevanje i prihvatanje, da kažem različitosti, a u životu imate jako, jako mnogo mogućnosti, znači čitava lepeza nam se nudi. Tako da praviti izbore da, ali ne biti isključivi u tim izborima. Zašto mi smo svi, da kažem, u ovim prostorima učeni na neku tradiciju, je li tako? Da. I ja kao neko ko je odrastao, da kažem, uz Božić, uz Uskrs, ja poštujem i odlazim u crkvu. Ne vidim nikakvu, da kažem, nikakvo sučeljavanje, nikakav unutrašnji sukob. Ne postoji problem. Jeste. Znači, tako da ja nemam problem sa religijom. Nikakav problem. Ja poštujem. Evo da čujemo još nekoga od gledalaca. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Pozdrav vama. Pozdrav celoj ekipi, jel, koja realizuje ovu emisiju i vaše gošće. Mirjana Katić iz Zemuna, ja imam iskustva 2 godine, odlazila sam na jogu u osnovnoj školi jednoj ovde i prednosti joge su što vas ne forsira vežbe onoliko koliko možete, pa postepeno možete sve više. Ono što je meni bilo jako bitno, to je disanje. Znate, kod asmatičara disanje je vrlo važno, kod svih uzbari ljudi nisu svi svesni, kod stresa i sve to pravilno disanje je velika, velika prednost. E sad, malo ugradnju stenda, pre 5 godina ja sam pauzirala i ovim mesecima letnjim baš ne bih mogla i nemam negdje u blizini. Ali ću s jeseni krenuti, jer sami da radite vežbe joge možete, kod kuće svi smo mali lenji. Što se tiče nekih pokreta u jogi, znate, svi vernici pred spavanje imaju svoju ikonu pa se prekrste, pa tako ima sklop ruku, jel da, kod joge. Znači, uopšte a priori sa protiv toga, joga nije sekta. Joga je način ponašanja prema svome telu onoliko koliko možete, a u suštini ljudi mogu sve više i više ako su uporni, ako imaju dobrog instruktora. Eto, toliko od mene, ja ću se sigurno aktivirati, ali samo malo kad zahladi. Hvala vam, hvala što nas gledate. Evo, javljaju se dakle i vežbači kojima je joga pomogla.
Pa evo, ja bih se sad, gospođe, onako podstakla me, znači kako možemo da definišemo jogu? Kao aktivan način odmora. Malo je neobično da fizička aktivnost ne iscrpljuje, ne troši energiju, već nas obnavlja i regeneriše. A joga upravo to jeste. Tako da, umjesto da sedimo kući i gledamo televizor, znači to je jedan pasivan način odmora, gde smo tako prosto navikli, ili ćemo spavati, ili ćemo gledati televiziju, isključujemo se iz sadržaja, znači telo miruje i mi se odmaramo. Joga prodire mnogo dublje. Nismo pričali prosto o zdravstvenim, da kažem, dobrobitima, kako ona deluje. Ona utiče pre svega na rad endokrinog sistema koji je zadužen za rad svih funkcija u našem organizmu, svih vitalnih organa. Tako da se uspostavlja jedan harmoničan rad, pre svega između simpatičkog i parasimpatičkog nervnog sistema, koji opet utiču na stanje aktivnosti u organizmu i stanje, da kažem, negde relaksacije. To je taj fini balans koji nam joga pruža, da mi možemo da budemo maksimalno aktivni u svom životu, ali sa jednim mirom, sa bez stresa, oslobođeni napetosti, ljutnje, besa, grča. Znači, mi smo tada funkcionalni. Mi možemo sve da obavljamo sa svesnom pažnjom, manje energije trošimo, rezultati su bolji i nije slučajno što, evo, ja bih se vratila, ovo je snimak iz Beograda, ja mislim, 2012. godine, znači yoga performance, yoga dani dobrih dela, gde su se okupili jogini iz čitave Srbije i, znači, svojim primjerom da možemo učiniti nešto dobro pre svega za sebe kroz fizičku aktivnost i očuvanje svog zdravlja, pokažemo da jogu mogu da vežbaju svi. Opet, kao predlog izbora. Znači, okay, samo kao izbor, ne kao moranje ili da to, znači, treba. To je ono što nam omogućava da se mi razvijamo. Kada nema napora, kada nema, da kažem, grča da se nešto mora, kao što je gospođa malo pre rekla, vežbanje u granicama prijatnosti omogućava da mi to iskustvo prenesemo u svakodnevni život. I da naučimo šta je to što nam prija, da naučimo da svaku aktivnost obavljamo prepoznajući gde je ta granica prijatnosti. To nas oslobađa onda stresa, oslobađa nas napetosti i pruža priliku da u toku dana obavimo mnogo više stvari. Često nam dolaze ljudi na časove koji kažu pa ja živim 300 na sat. To je rasuta pažnja. Znači, ljudi koji se bave jogom uče da kroz pravilno disanje usmere svoju koncentraciju na ono što rade, da budu prisutni ovde i sada. A kada ste vi svom svojom, da kažem, pažnjom prisuti na nešto, onda su rezultati fantastični. I vratila bih se na to, počeli smo, da kažem, tu priču o našim aktivnostima. Znači, ono što je prvo početak svake naše aktivnosti je u maju mesecu časovima joge na Adi. Obično kreću od 15. maja i traju do 15. septembra. Hoću da napravim te aktivnosti prosto da se vidi koliko smo mi prisutni, da kažem, negde i koliko naši građani mogu da nas se pridruže i da se upoznaju sa jogom. Evo, ove godine smo 17. maja u Delta City-u imali treći put za redom festival Art Yoga Similiris. To je stil joge koji se, jedna dinamička forma joge koja je pre svega namenjena osobama koje su hiperaktivne, znači koje imaju zaista rasutu pažnju, koje su pod velikim stresom, kojima je potrebna, da kažem, malo snažnija fizička aktivnost. Eto, postoji danas sport koji žene možda nikada nisu sanjale, sada odlaze u teretanu, stavljaju bokserske rukavice i udaraju žakove. To je sve lepo, ali to govori prosto koliko je prisutan stres i koliko je prosto snažna potreba da se oslobodimo stresa, a ne znamo kako. Tako da, eto, znači, okupili smo u Delta City-u yoga klubove koji se bave tim stilom joge, koji rade sa svojim polaznicima, i na tom festivalu imali smo učesnice, najmlađa učesnica imala 5,5 godina, a najstarija 92. Joga za zdravo starenje je nešto što postaje sve popularnije, tako da evo i sada u subotu na yoga performansu u Novom Sadu imali smo predstavljanje jednog kluba koji isključivo radi sa osobama, da kažem, poznijeg doba. Joga za zdravo starenje je nešto što ljudima koji, da kažem, su
u nekim godinama omogućava da poboljšaju kvalitet zdravlja, emotivni status, pa i počinju da se druže između sebe. A da li postoje neka zdravstvena stanja gde je joga kontraindikovana? Dakle, da se tada joga ne preporučuje se radi? Znači, ono što je preporuka, to je da uvek lekar, jer mi jesmo joga instruktori, ali lekar koji vodi dijagnozu, on ima sva dijagnostička sredstva i znanja o, da kažem, svom pacijentu, tako da je on taj koji prati. Znači, ne treba da mešamo tu dimenziju da joga instruktor treba da preuzme funkciju lekara. To nikako. Znači, lekar je taj koji se bavi zdravljem pojedinca. Mi smo tu da prosto uz jednu blagu, nenasilnu fizičku aktivnost omogućimo da se ljudi rekreativno bave sobom i da se osjećaju bolje. A koliko je, recimo, znam dosta ljudi, sportista, koliko je joga zgodna da se kombinuje sa nekim drugim, recimo, fizičkim aktivnostima, sa nekim sportovima? Joga pre svega u nekoj perspektivi u našoj zemlji, u svetu je već postala, to znači joga je potpora u sportu. Zašto? Sportisti su izloženi fizičkim naporima preko svih granica. Joga danas, odnosno, da kažem, vrhunski sport negde zahteva postizanje što boljih rezultata i te granice nekad možda se i graniče sa mogućnostu, sa telesnim kapacitetima, bez obzira što su u pitanju vrhunski sportisti. Znači, fizičko telo ima neka ograničenja. Tako da sportisti pre svega imaju, da kažem, problem sa povredama. Najčešće sporo se oporavljaju tih povreda, veliku napetost kako će i da li će postići dobar rezultat, a joga tu može mnogo da učini. Kroz redovno vežbanje joge uz bavljanje sportom pruža se prilika da je pojedinac pre svega da se sačuva od povreda, da ne ulazimo sad, da kažemo, u tu priču kako joga deluje, znači mišići su opušteni i kada su opušteni oni su funkcionalni, bolje rade, znači i telo se mnogo brže regeneriše. Jer pravilno disanje, koncentracija i duboka relaksacija i obnavljanje čitavog tela omogućava da telo pravilnije i bolje radi, da se brže obnavlja. A što je to kada kažete pravilno disanje? I sada dosta gledalaca će da kaže, pa kako, mislim, svi znamo da dišemo, je li? Pa eto, ja ih zato pozivam da dođem na neki joga čas u prirodi. Pravilno joga disanje podrazumeva korišćenje čitavog kapaciteta pluća. Mi najčešće dišemo jako plitko. To je opet povezano sa nekim misaonim tokovima, odnosno, prosto dokazano je, evo, gospođa je spomenula astmu, kod astmatičara kada imaju napad, pravilno joga disanje se primenjuje da bi smirilo taj ritam disanja. Jer čovek što je napetiji, on diše pliće, diše brže, znači udah je plići, nema dovoljno udaha da može da se razmeni kiseonik i da se izbace ugljendioksid i ostali, da kažem, gasovi iz naših pluća. I misaoni tokovi su ti koji su u tesnoj vezi sa našim disanjem. Tako da, što je čovek opušteniji, on ima dublje disanje. Znači, osvestiti pravilno disanje, odnosno osvestiti dubinu udaha i izdaha je nešto što se uči na jogi. Nekad je potrebno više meseci, možda čak i godina, nekim osobama da usvoje taj način disanja. Ali osvešćivanje tog načina disanja omogućava da mi zaista usporimo, da kažem, tu košnicu u svojoj glavi kada smo pod stresom, kada smo napeti, kada ima toliko misli, toliko stvari koje treba da rešimo u jednom trenutku. Znači, joga praktičar je potpuno fokusiran, miran, bez obzira što je aktivan, jer to disanje omogućava da mi nemamo suvišne misli. Evo, biste mogli, evo, za gledaoci ili za mene da ovaj, pojednostavimo, da nam kažete neki trik sada, nešto o tom ovaj, disanju. Kako bismo mogli, ili možete neku vežbu sada da nam pokažete? Pa evo, možemo sada da probamo. Sad ne znam koliko će nas mikrofon ne ograničiti, ali i vi, pošto želite. Dobro.
Znači, svesno disanje, smestit ćemo dlanove ispred stomaka, jedan preko drugog. Je li ima veze koji dlan preko? Nije važno, zatvorit ćemo oči. I sa udehom dlanovima idemo napred. Širimo ruke na stranu i pratimo kako se otvara naš grudni koš. Podižemo ruke iznad glave. Ja moram ipak da gledam da vidim kako to izgleda. Istežemo se. Ne mogu da se istegnem. I sa izdehom polako idemo rukama na stranu. I vraćamo pored tela. Ja nisam za ove instant varijante, ja znam da televizija voli prosto o, dobro, čisto ovakve, da, jeste. Znači, šta se dešava na časovima jogi? Sve naše aktivnosti, znači svi fizički položaji, svi fizički pokreti, usmereni su na pravilan rad čitavog organizma, pa između ostalog i respiratornog. Tako da mi u mnogim vežbama, prosto otvaranjem grudnog koša, pravimo prostor da naša pluća mogu potpuno da udahnu. Ne znam koliko je poznato, ali eto, čak postoji, da kažem, neka i teorija među fizijatrima da nepravilno disanje, odnosno nepravilno pokret dijafragme utiče na probleme sa kičmom. Tako da sve je u jako tesnoj vezi. Ono što je važno, to je da mi uvek održavamo svoje telo, da kažem, u nekoj fizičkoj aktivnosti. Da li će to biti joga ili nešto drugo, to je prosto izbor svakog pojedinca. Vratila bih se opet, da kažem, na naše manifestacije. Evo, mi smo u subotu u Novom Sadu imali yoga performance gde su nastupile gospođe, da kažem, nekog doba posle 60 godina i predstavile su se svojim nastupom svim prisutnima. To je jako inspirativno, jer vi kada vidite osobu od 70-75 godina koja može da uradi više nego vi, sa 20, 30 ili 40, a vidite osmeh, vidite jedan polet, vidite jednu životnu radost, životnu energiju u toj osobi, vi onda pomislite, pa mogu i ja to. Tako da, pričali smo o tome da je joga namenjena svima, vratila bi se još na performans u subotu. Znači, na performansu, pored učesnika koji su došli iz čitave Srbije, on se održao ispred Spensa, na platovu ispred Spensa. Sam performans je otvorila pomoćnica Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, gospođa Aranka Aranka Binder, znači ona je bivša olimpijka u streljaštvu, nosilac medalje. Ona takođe prepoznaje dobrobiti jogi. I ona takođe vežba, znači među sportistima je jako rasprostranjeno rekreativno vežbanje jogom kada završe sa sportskom karijerom. U vrhunskom sportu znamo da Đoković vežba jogu, futbaleri u Nemačkoj, futbaleri u Brazilu, u Americi, ragbi klubovi. Prosto ne možemo sada ni da nabrojimo gde sve joga primenjuje. U našoj sredini to polako kreće. Mi smo imali, da kažem, saradnju sa futbolskim klubovima, Zvezdom i Partizanom u nekom ranijem periodu. I vratit ću se samo na naše manifestacije. Znači, prošle nedelje u Beogradu u okviru akcije, odnosno manifestacije Dan joge u Srbiji, imali smo performans u Tašmajdanskom parku, gde su se takođe okupili jogini, veliki broj njih. Odradili smo jedan kratak serijal, Pozdrav suncu, kao preporuku, da kažem, mogućnosti da svako može da odvoji neko vreme za sebe. Eto, gospođa kaže 15 minuta i 15 minuta nešto znači. Takođe, podrška Sportskog saveza Srbije i sportskih institucija je u tom smislu, da kažem, znak da se joga prepoznaje kao sport. I treba da ostane u tim okvirima, jer na taj način ona najviše pruža pojedincu. Da budemo zdravi, fizički aktivni i funkcionalni u svom svakodnevnom životu. Pozvala bih gledaoce sledeća manifestacija koja će se održati u okviru organizacije Joga Saveza Srbije je Međunarodni festival joge.
Međunarodni festival joge Nadi Ciganli 5. i 6. avgusta, tako da će se tu okupiti praktičari i učitelji iz čitave Evrope. Dobro, hvala na ovom gostovanju. Hvala vama. Mi ćemo sada malo da vežbamo, a vi gledajte vesti.